U poseti smo fudbalskom klubu Karađorđe gde se privodi kraju velika investicija opštine Topola. Reč je o renoviranju slačionice ovog fudbalskog kluba. Koliko opština Topola ulaže u sport i konkretno u ovo privredno sportsko društvo? Pitamo predsjednika opštine Topola Igora Petrovića. Za Karađorđe opština Topola je odvojila određen novac i pre svega za radove na infrastrukturi. Što se tiče redovnog rada njihovog, odvojili smo 8,5 miliona dinara ove godine za ove radove, kao što ste rekli, slačionica, ali i pokrivanja balvan sale i ovoga što se dešava u balvan sali. Do sada smo realizovali 5 miliona dinara za obe investicije. Očekuje nas, ako rebalansom ili u rebalansu usvojimo rebalans, još 2 miliona dinara za pokrivanje i terena u balvan sali. I onda ćemo da steknemo uslove da idemo napokon na upotrebnu dozvolu. Ovaj objekat od 2012. do danas nema upotrebnu dozvolu. Na upotrebnu dozvolu što se tiče balvan sale, što se tiče slačionica i za komercijalne svrhe, ali i za svrhe treniranja onih koji su kod nas u sali osnovne škole, pa imamo problema oko termina. Tako da što se tiče osnivača ovog društva, naš cilj je razvoj infrastrukture, pre svega u sportskom društvu Karađorđe, a što se tiče rezultata, što se tiče takmičenja, što se tiče selekcija, ta je naravno prepušteno samo njima u Karađorđu da o tome odlučuju i tu se kao osnivači ne mešamo. Kako smo čuli, slačionica fudbalskog kluba bila je u jako lošem stanju. Jeste, generalno teren kompletan, ovaj gradski stadion nije bio reprezentativan i mi u ovom trenutku dosta napora smo uložili da ovo sredimo. Ovde nije kraj, očekuju nas i tribine i ispod tribina prostor koji treba srediti, pomoćni jedan teren, još radova i oko samog terena, ali mislim da ćemo za narednih godinu, dve imati jedan zaista reprezentativan sportski objekat i centar u samoj varoši Topoli koji će biti na primer i za ponos svim građanima, pogotovo kada dođu sa strane ekipe. Imamo i neke ljude koji su zainteresovani da ulože u fudbalski klub Karađorđe i to je odlično, pošto oni poznaju i situaciju pre svega ovoga i sada prate situaciju i to mi je jedan prvi pokazatelj da smo zaista na dobrom putu. Razgovaramo i sa direktorom sportsko-privrednog društva Karađorđe, gospodinom Sašom Vojčićem. Šta je konkretno urađeno kada je u pitanju renoviranje slačionice i podsjetite nas u kakvom je stanju slačionica bila pre radova? Pa evo ovako, znači mi smo zgradu slačionica prevashodno započeli i da kažem ja sam insistirao da se što pre odradi zbog jako lošeg stanja krovne konstrukcije koja je bila u potpuno jednom lošem stanju. U godinama je ona samo, da kažem, krpljena ili rešavana nekim privremenim načinima, što više nije moglo dalje da bude tako. Zato sam ja zamolio da to odradimo što je pre moguće, prevashodno iz bezbednostnih razloga, jer mi imamo ovde školu fudbala gde imamo 70 dečaka, takođe ovde treniraju i devojčice i ženski fudbalski klub Karađorđe, tako da mi smo prosto bili primorani da to hitno odradimo. Odradili smo znači kompletnu sanaciju svih mokrih čvorova, kompletno sve slačionice, mogli ste to da vidite u bilasku, naravno kancelarije, pomoćne prostorije i sve ostalo, ekonomat. Vrednost investicije je zaista, da kažem, mala u odnosu na efekat i vrednost radova koje smo postigli. Potpuno je zgrada u jednom drugom ruhu i potpuno je funkcionalna, što je bilo isto jako važno. I ja se nadam što se tiče i samih radova vezanih za i termoizolaciju, i hidroizolaciju, i krovnu konstrukciju, da smo završili manje više sa slačionicom, osim nekih sitnih prepravki i inventara narednih 20-30 godina. Osim radova na slačionici, mi smo u prethodnih 11 meseci, da kažem, jako puno radili na drugim delovima ovog kompleksa. Iza mene ćete videti teren koji je u potpunosti, da kažem, saniran i imao je puno problema, ima ga još uvek, ostali su još neke stvari da se urade, ali velika većina stvari je odrađena. Sa moje leve strane, pored vas, je balon sala koja je takođe bila u lošem stanju, koja je među vremenu potpuno sanirana, zahvaljujući opštini, odnosno budžetu opštine Topola i sredstvima iz budžeta. Tako da, mi smo za praktično 11 meseci sve ono što smo mi mogli i što su naši kapaciteti dozvoljavali odradili. Ostalo je još jako malo stvari koje ćemo odraditi početkom sledeće godine. Ono što nismo odradili i što ne možemo sami da odradimo, to je zgrada tribina, odnosno
objekat tribine potrebinskog prostora koji se nalazi iza mene sa moje desne strane, koji je potrebno da se u potpunosti odradi, gde mi imamo projektnu dokumentaciju, gde smo dobili upotrebnu dozvolu, gde je projekat predat Ministarstvu omladine i sporta i čekamo na red, zato što je to vrednost investicije od skoro 40 miliona koja niti opština može sama da odradi, niti mi kao klub možemo to sami da odradimo. To je jedan od kapitalnih projekata koje se mi nadamo da ćemo narednih par godina odraditi. Sve ostalo je potpuno stavljeno u funkciju, ostalo je samo još da se veštačka trava koja je u balonu zameni kako bi komercijalno mogla da bude primamljiva i da možemo ponovo da iznajmljujemo termine za balon salu. Počela je takmičarska sezona u Šumadijsko-Podunavskoj zoni. Kako protiče i kako se odvija u uslovima pandemije? Pa evo, mi smo u ovom trenutku sad u COVID problemu, jer imamo pet igrača koji su trenutno COVID pozitivni, ima još klubova koji imaju te iste probleme. Počeli smo traljavo, prvu utakmicu smo vodili do posljednjeg minuta pa su nam protivnici dali gol, tako da smo osvojili jedan bod iz tri utakmice, prošlu utakmicu nismo ni igrali, upravo iz razloga koje sam pomenuo. Mislim da će ta situacija značajno uticati i na druge klubove, mi smo sada u problemu, sutra će neko drugi biti, ali moram da kažem da je ova ovogodišnja liga Šumadijsko-Podunavska izuzetno kvalitetna, izuzetno jaka, sa puno klubova koje su ujednačeno kvaliteta i očekujem veliku borbu za plasman u sredini tabele, za koji se nadam da ćemo i više od toga postići. Ubeđen sam, s obzirom da znam i kakve smo igrače doveli, kog kvaliteta, i otprilike manje više znamo i kvalitete naših protivnika.